U galeriji Krug u Petrovcu na Mlavi u petak 7. juna otvorena je izložba pod nazivom Iz bašte. Izložba slika, crteža i akvarela. Zajednički nastup tri beogradske umetnice. Jasne Nikolić, Biljane Novaković i Vesne Petrić. Mi smo se srele prvi put prošle godine na likovnoj koloni Ulcinske laste Note vetra, koju organizuju Vesna i njen suprug. I naš prijatelj i Kabel. I njihov prijatelj Kabel, da. I to je zaista bio interesantan susret, pošto se pre toga smo srele, Biljana i ja, jednom davno na nekoj isto u Velikoj Remeti. Ali je taj susret bio u svakom smislu baš intenzivan i koristan i kreativan i eto urodio i daljom saradnjom. I recite nam samo koliko se već dugo bavite slikarstvom? Pa ja sam diplomirala 90. a ceo život slikam, crtam i tako. Da li ovde možemo vidjeti najnovije slike? Ovde ima najnovijih slika najviše, s tim što neki od ovih crteža su nastajali jako dugi niz godina. Pošto radim u serijama, dešava se da počnem 10, 20, 30 crteža i slika i neke od njih završim brzo, a neke ostavljam po strani i dugo završavam, prepravljam i tako dalje. Tako da, uglavnom ima novih, ali ima i nekih vrlo starih. Značajno mi je jako zato što Vesna je moja sestra, Jasna je moja prijateljica, a to je poznanstvo prvi put bilo u Velikoj Remeti i neko prepoznavanje pre dosta godina, ne znam, 7-8. Ja sam još tad poželao da s njom sarađujem, pošto mi se jako svidelo šta radi, ali sticam životnih okolnosti, eto, približili smo se prošlog leta, upoznali i provale vreme zajedno. Znači mi mnogo zato što imamo jako lepu razmenu i inače kad god bilo šta radimo zajedno, tako da je ovo potpuno logično da izlažemo ponekad. Uopšte o vašem bavljenju slikarstvom, koliko već dugo? Pa ja sam završila likovnu akademiju 97. Pa sam u jednom trenutku rešila i da postdiplomski završim, pošto sam imala neku temu, bila sam u abstrakciji skroz, to me fasciniralo. Ja sam s tim magistrirala 2009. A inače, otkad znam za sebe, sam u tome. Neprestano crtam, slikam i posmatram oko sebe na taj način da uvek želim da ono što doživim nekako predstavim da mogu i drugi da vide. Znači, ja sam rođena 1980. Te čuvene godine kad je umro Tito, jel? I sa 15 godina upisujem školu za dizajn u Beogradu, završam školu za dizajn. Onda sam se pripremala godinu dana kod Dragana Jelovca, mog jednog od najomiljenijih profesora. I upisujem Akademiju primenjenih umetnosti i dizajna. 2005. sam diplomirala, onda počinjem da radim u školi. To je isto zanimljivo, ta profesorska moja, jer to ima vezi sa našim roditeljima. Majka nesuđeni prosvetni radnik, tata celog veka u prosveti. I onda tako u školi sam bila godinama i nekako sam uspela da pored školskog tog pedagoškog rada da uporedo imam i samostalno izlaganje i grupne izlaganja. Tako da je moje prvo samostalno izlaganje bilo u Crnoj Gori, u Kotoru, u gradskoj kući, te davne 2008. Tako da je ovo sad, 2009. već moje deveto samostalno izlaganje pored mnogobrojnih grupnih izlaganja i likovnih kolonija. I da vas pitamo, eto, ovako za kraj, kako se osjećate večeras, pošto vam je ovo prva zajednička izložba u Petrovcu na Mlavi? Jeste, ovo je naša prva zajednička izložba u Petrovcu na Mlavi. Osjećam se prelepo, ja sam počastovana ovako divnim jednim domaćinskim pristupom. Nas je bukvalno Petrovac na Mlavi prigrlio, tako da nama znači vaše gostoprimstvo, ljubaznost, savršena organizacija, zadovoljni smo katalogom, plakatom, smeštajem, svim. Hvala vam stvarno na predivnom gostoprimstvu. I o samoj izložbi, to smo propustili, cveće. Da. Pa moja sestra Biljana Novković slika lotose, Jasna slika, zapravo ako dođete na izložbu, vidjet ćete Jasnine priče o ljudskoj patnji i ljudskom uspehu kroz njen likovni rukopis koji je vrlo bogat, pa ako vas to interesuje, dobrodošli ste svakog dana, vidjet ćete Biljanine lotose i na posledku vidjet ćete i moju sliku životinja, jer ja sam fascinirana biološkim diverzitetom, to je s tom raznovrsnošću svih mogućih formi i oblika na ovoj našoj prelepoj planeti Zemlji. Dragane, recite nam nešto o večerašnjoj izložbi, otkud ideja da evo ove tri umetnice iz Beograda izlažu baš u galeriji Krug?
Pa stvorili se uslovi da ove tri umetnici iz Beograda izlažu kod nas. Znači, mi imamo člana umetničkog saveta Vesnu Todorović, našu uvaženu likovnu kritičarku, istoričarku umetnicu, koja, mogu da kažem slobodno, poznaje sve umetnike u Srbiji i van Srbije. I poznanstvo je, odnosno veza je, i to je i njena ideja i njen predlog, i one su došle da, eto da kažem, da pruže našim građanima jedno divno zadovoljstvo, kako nosi naslov, izložba iz njihove bašte, što bi ja dodao iz njihove emocionalne bašte, i one su te svoje emocije bojama naslikale nama da i mi to možemo da vidimo. Zajednička izložba tri beogradske slikarke pod nazivom Iz bašte biće otvorena do kraja meseca juna.